Tata, Ne sada, Hebi, zauzet sam. nešto se desilo i pozvan si u školu. Povodom čega? Taj odvratan izgled, ta odeća, ta duga i neoprana kosa. To je sve? To su svi moji dosadašnji pokušaji da kontaktiram tvoje roditelje ostali neodgovoreni. Primorana sam da preduzmem neke drastične mere. Računat ćemo ovo kao poziv. Okej. Jadno dete očigledno dolazi iz problematične porodice. Upravo tako, normalni roditelji nikad ne bi nazvali svoga sina Heavy. Ne bih se iznenadila da njegov otac čak ni ne... Dobar dan. Koliko sam obavešten, imate problema sa ponašanjem i izgledom mog sina. Pretpostavljam da ste vi seba... Možete me zvati Glam. Dakle, Glenn... Glam. Kako god. Izgledi ponašanje vašeg sina ne smatra se normalnim za ovu školu. Želela bih... Dakle, normalno je za ovu školu da preduzima drastične mere. Ako uzmemo u obzir užasno ponašanje, odvratan izgled i potpuno odsustvovanje vaspitanja, onda da, smatram to potpuno normalnim. U tom slučaju i ja ovo smatram normalnim. Čekajte, je ono bilo tu malo pre? Moj kriterijum je da reši tvoj izgled, odvratan si i po ponašanju. Želim da tvoji roditelji odmah dođu ovamo, odmah. Opet moj tata? Ne tvoj tata. Tvoj tata je lud. Pokušat ćemo sa tvojom majkom. Kao žena, sigurno ćemo naći zajednički jezik. Biće besna. To će biti savršeno. Kako ovo da kažem? Najbolje je da je ne ljutite.